Ovo nema bolje. Da. I ljubav, i paprike, i paradajz, i sve. Je li tako? Pogledajte, čekaj, pogledajte ovo. To se retko viđa. Je li to bilo ono, vidimo se na pijaci, na klupi? Da, je vam pevao neku pesmu na klupi ono? Ne, ne. Nije? Sad nije. O, kako su dobre paprike. Već ajde, ostavi Jelenu, dođi da mi kažeš cene. Pošto? Super paprika. Ovo je 200. 200? Ovo je, zašto? Toršijara. Ja nemam, a toršijara, a ova? Ajvarka. Vi ste isto iz Peskovića. Stajković. Evo ga moj prijatelj. Evo ga moj prijatelj. Ćao, evo radim. Ja radim da ne bude. Šta mogu da izjavim za... Ajde, kaži mi, cene su visoke ili nisu? Ajde, ako pošteno. Cene objektivno su visoke, ali proizvodnja je zbog vremenski uslovi teška, tako da se to preklapa jedno drugo. Čekaj, ja tebe vidim da si specijalista za krompir. Pa da, uglavnom. Šta će ti ovamo? Šta će ti ovamo kod paprikara? Pa znaš šta, ja ovde sam u prolazu samo. A, u prolazu. A on? Pa to mi je otac. Otac? A tamo sam teo da kažem, pogledaj, isti si kao on. Pa iste frizure, imamo iste frizure. Iste frizure, da. A ja ću da vas stignem. Pa, još malo. Tata, hvala ti, Vatru. Treba da izjavim. Evo, Jelena, sad će da izjavim. Izvolite. Ajde. A ona je bila. A? Ajde da izjavimo nešto. Ajde izjavim. Ovo je pasulj dobro, pošto je. To je pasulj je 500 dinara, kako je suša, a kula se za nepuni sat vremena. Znači, pod garancijom. Moram da pošaljem gospođu da, da kupi ovde. Tu si i narednih dana. Pa, ako nisam tu tamo gde... Čekaj da pitam nju, je sve ovo ispraznili? Vidite li šta ljubav radi? Ljubav ne... ne poznaje granicu. Papriku. Gospođa, je li skupo ovo na našoj pijaci? Dobar dan. Nije. Nije? Drago mi je tako kad lepo. Pošto i proizvodimo, znamo koliko uložimo trud. Bravo, poštujete. Koliko je trud i buka. A vi ne ljutu nemate? Ali ovo je baš super. Uf, uf, zamislite to kad se stavi u turšiju. Čekaj, brate, ti si sve ovo ispraznio danas. Zato ste vi nasmejani. I ovako za grljenje. Nemoj u Stajkovci da vide, jer to je okej ovo. A, da. Jer zakonite? Lepo, lepo. Jeste, sve je okej. Sve je okej? Bravo. Kupus? Nisu naša, kada moj. Pa da, dobro. Jeste vi ortačka tu? Tu smo iz naše kraja, juga. Mi smo južna pruga. Pa i mi smo. Mi smo jugoistočni. E, tako. Mi smo i tamo i tamo. Vi ste jugoistočni. Važi. Tako je. A komšija? Komšija dobar i komšija. Svi smo... Komšija? Svi smo ujedinjeni jači. E, ali gledaj. Poštojimo. Damo na ovu drugu stranu. Sve Ržanci. E, to vi. Da. A vi ovamo sve Stajkovčani. Tu smo, jug. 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 Čekaj, on je... Ti si iz Stajkovca. To je Stajkovce, mi smo Pečenjevci. Ja sam tamo jednog drugara imao, Petković. Ja znaš poricu Petković u Pečenjevcu? Pa ne, ja sam blizu Pečenjevca, celog Gradanica, ali znam neki, ali ne mogu se... Kako moji prijatelji, Kika Špici, ona je... Kika Špica, ona je umro. Koji? Djoša umro. Djoša? On je bio 200 kila skoro. Pa kao bure. Pa ne može. Mnogo je jeo. Da, mnogo. Izvolite vi čekate, nešto me pitate. Za šta? Ne znam. Je skupo? Pitajte koliko kotrobani ima na pijac. E, sad, to je njihova stvar. Što vi i ja nismo. A što nismo vi i ja? Nemoj da pitujete, će rasturite pijac. Što? Zato će si pobegnuti. Neće ga. Ma neće, ja nisam... Ne, kažemo, on je star. Ma nisam ja, nisam strašan, jel da, nisam opusan. Ali koliko ima... E, on zna da ja ovde imam
radni staž 50 godina. Pa kako ja te znam, ja mislim da si iz naš ulicu. E, da. Važno.